Verbalisti. Moja jezička mreža. Zvezdara teatar, stand-up komedije, to je ono o čemu ćemo pričati i to je ono gde se trenutno nalazimo. Stand-up komedija, pretpostavljam da mnogi znaju, je doživjela jednu veliku ekspanziju od u našem regionu, mogu tako da kažem, i evo prilike da malo popričamo o tome šta je stand-up, ko se bavi stand-upom i zašto treba da se nađete u publici kada stand-up komičari nastupaju. Sa mnom su Ivan Tomić i Srđan Jovanović, stand-up komičari. Momci, dobroveče. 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 Evo ovako, kao što sam upravo najavila, stand-up komedija definitivno doživljava veliku ekspanziju u našem regionu, doživljava veliku popularnost. Pa kako je iskustvo vaše na terenu, kako ljudi u ovom trenutku posmatraju stand-up komičara? Da, videli ste i sami, utakmica je bila takva kakva je bila, teren je bio tvrd. Znaš šta, evo ovako, iskren da budem, ako mogu Tomke, ja prvi, ja ću duže sigurno. Da, normalno, ja ću samo da kažem, kako je on klimo glavu. Ja ću kažem, sve si rekao što sam ja. Sve, hvala, baš, ne bi, kao Jake i Silent Bob. Dakle, 2009, kad sam ja počeo da se bavim stand-up komedijom, kao prvi koji je pokrenuo taj žanr, prvo pitanje je bilo ono, šta je to stand-up komedija i da li to može se prevede na srpski? Mislim, komedija sa stavom, ono, ustani i priča i komedija s nogu, što su preveo Peđa Bajović i ne znam, razni su prevodi, vrlo prosta stvar. Komedija koja je brutalna, oslobođena svih viškova i tako nekih lažnih, moralnih tabua, dakle, klot komedija, koja u poslednje 3 godine, 3,5, već doživljava onako, idemo ka tome da ga komercijalizujemo, dakle da ga uvedemo u umetnost kao žanr, kao nešto što, znaš, kad kažeš ja sam stand-up komičar, nemoj da znaš, da nije, nego prosto da možeš i zdravstveno da overiš kao stand-up komičar. A formalno stand-up komedija podrazumeva scenu jednog stand-up komičara i mikrofon. To je ono što je bitno se kaže. Dakle, jeftino za opremiti. A su bile neke situacije kada prosto ste morali da improvizujete i da smirujete možda čak situaciju da se neko iz publike možda, eto, bude bili previše glasan ili previše dobacuje? Da. Kako se snalazite u tim situacijama? Ja sam se već navežbao i postao sam prilično brutalan. Mislim da to publika koja dolazi na moje predstave zna, ono, neko volim kad nekom nekad zazvoni telefon, ili znaš, desi se, znaš, javi se čak. Misleći da je to predstava, pa kao, šta neće sad ovaj, ne, prijatelju, ti nisi skapirao koncept, super, znači, ček, stani. Znaš, kad 100 ljudi gleda u tebe, onako, a sad pazi, ja znam koji je to pritisak, ti koji si došao da uživaš, da se smeješ, a ja sad krećem da te masakriram sa scene, a imam podršku 100 ljudi. To je strašno, znači ja verujem da tim ljudima kakvo god da ono, smeškaju se, nije im prijatno. Ne znam, ja to ne smijem da radim, to što Srki radi. On je uradio, ja moram da ispričam, to je uradio u okolnostima gde ono... Gde sam mogao ja da budem izmasakriran. Imali smo Surčinu, imali smo divnu publiku i to veče onako krenulo je onako, već prvo veče je bilo dobro, drugo veče Tomke već je, skapirao, došla ista ekipa, došli su momci koji i vizualno odgovaraju kraju u kom su, dakle, momci su bili onako. I u jednom momentu jedan od tih momaka pogleda kroz prozor nešto i Tomke koji stane kaže, izvini, druže, šta je to napolju zanimljivije od mene koji pričam ovde na sceni? Šta, jel ti se neko motao ko bembar? Znači, ja sam ovako pozadi stao i kao očekivao samo da čujem ono ništa, oni su skapirali fazon. Da, super su bili. Oni su u stvari bili najbolja publika te 2 noći, znači, koji su sve vreme onako aktivno učestvovali i doživjeli verovatno neku katarzu od prvog toga, da evo, brate, gledam nekog majmuna, tu nešto priča na sceni, nemam pojma, čekaj, ugasi mobilni, ovo je zanimljivo, mislim. Tako da i Tomke je krotitelj publike, dakle, i to se očekuje od nas, da... Pa nam ispričajte još neku tako zanimljivu anegdotu koja se desila na nastupu. Pa ja isto Slovenija i sad dolazim i sad ljudi opet, kažem, moje godište, tu nešto plus minus, super kapiraju, međutim oni su u drugim redovima. Ispred su 20-godišnjaci koji stvarno ne mogu da se... A oni još i teško srpski jezik. I teško srpski kapiraju. Ovi ljudi pozadi hvataju finese u srpskom, jer su rasli sa srpsko-hrvatskim jezikom u stvari i hvataju finese i kao sve super. Ovi ne kapiraju srpski i uopšte i onda mi se prvi deo nastupa nešto kao dobro, drugi deo sam prevodio na slovenački. Pa pitam ih, kao, na primjer, imam nešto kao ne plašim se pacova.
Ne kao nešto govorim kao ne plašim se pacova i oni ništa. Znam da to ovde dobijam aplauz na tu repliku. Ja pitam, dobro ljudi, kako se kod vas kaže ne plašim se, kao ne bojim se. I ja kao ne bojim se štakora. I oni kao aha, i onda kao sve, sad ću sve da vam prevodim i onda to trajalo dugo. Onda to trajalo koliko je trajalo i na kraju kao God bless you all na engleskom. God bless you, I'm leaving now. Da vidiš ta jezička barijera. Da. To je predlog za verbaliste. Šaljite Slovence da uče srpski. Šaljite Slovence na stand-up komediju. Da. Verbalisti. Moja jezička mreža.